Stigo. Jesam, evo, stigo. Ja sam danas dala otkaz. Kakav je otkaz? Lijep otkaz, kod šala sam dala. Ja prolazim, ako idem do posla i vidim ovako veliki pano, onaj kaže novi show talenta. Pa koji ti talent imaš? Ja sam multitalentovana ličnost, ja pevam, glumim, plešem, igram, skakućem, samo ne znam ono, onaj biti tu A tebe. šta pričaš, tvoj tata mi priča da sede u poslednjem redu od sramote, nije ona, da sedi napred na dečijoj predstavi kad si bila u vrtiću. Pa ti si drvo glumila. Ja sam glumila drvo zato što je to bilo jako, jako je bilo važna ta uloga, a moj tata je krupan kao i ja i on je hteo zapravo da pusti svim ljudima koji su ga bukvalno molili da vide mene, jer od njega ne bi mene videli na sceni, jel me Pa njega razumeš? pitalo ovo vaše dete, on čuti, on se zaledi. On čuti, on gleda, on je strašno poštovao moj rad na sceni, nije htio da priča za to vreme. On je nadjačavao ljude da ti ne čuješ ua ua, bre, si ti normalno? Nije tačno, on samo ima malo grublji glas, ja se prijavljam i tačno. E, zva me kum za Zanzibare, znaš, a rekao sam mu kume do Vrčina nemam da odem. Jesi spreman? Da. Ovo moja prva tačka, bit će i druga. Ajde bre više, ja. Ajde. Krenuo sam za grad, ja ne znam gde sam sad. Da li ovo Beograd ili Novi Sad? Upadam u klub, nisam vidio sub, zato sad sam lud, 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 šta ti je to? Kao ono, miks narodnjaka i rap, šta misliš? A kad je tak mišljen, šta si rekla? Sljedeći mene. E, ja ću s kumom u Zanzibar, ipak tražit ću jazil tamo. Pošto je? Šta, vaša pizza? Čekaj, ste vi videli stub ili ste se još negde udarili u glavu? Nisam vas najbolje razumem. Pa vi ste ona s društvenih mreža što je kao bilo onom talentu, kao repovala, kao i narodnjak pevala, kao nešto, a sam lud i to. Jo, pa mi se svi smijemo u firmi tome, znate? Ovako, ja pizza nema majster umire. A mi uopšte nemamo internet, ja uopšte te trivialne stvari ne koristim. Ne pratim, a i vi manje da se tu ne bi tako dugo donosili ovu pizzu, a i više nismo gladni, hvala lepo. Marko, vidi Marko skočio pred prost. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šarujte, vi klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.